Znaš kako ja znam kad oni izađu negde prvo u Moskvi, nemaš svako dobije 100 u diskoteci, u restoranu. Ja volim sam da izlazim, dobro, ranije sam izlazio u diskoteki, sad to ređe, volim restorane i onda svugde znam hostese, vlasnike, zovnem u bilo koje vreme, naći će, pošto Moskva je velika, tamo nema, ne znaju, retko kad znaju ko sportisti. Ne interesuje. Oni znaju Ford listu, tajkune. Tajkune, tako je, znaju. I hokejaše mogu da prepoznaju. Da, hokejaše i borilečke veštine. Eto, to je to. Ovo ostalo, vidi se, pa, visoke i to je to. To da, ono, okej, okay, ko je ovaj? Znači, sad ti njemu objasniš, čovječ ima ugovor veliki.